Danas svedočimo jednoj nesvakidašnoj ljubavi koju samo, znate ko može da izrežira? Bog. Crkva ih je spojila i to manastir Fenek. A kada bi vam rekla da je majka i ona koja je stub ove porodice stigla pravo iz Ukrajine, ne biste mi verovali. Samo ću da vam otkrijem sledeće. Deca im se zovu Pelagija, Jelisaveta, Nikolaj, Aleksej i maleni Bogdan. Petoro deca. Najstarije dve, četiri. A najmlađi, koji vozi i traktor i kamion i pomaže mami, ima godinu i nešto. S razlogom danas vozim bicikl, imam i korpu pozadi. A vidjet ćemo ko će u toj istoj korpi završiti. Kristijan, otac petoro dece. Ovo je moj najmlađi sin, zove se Bogdan. I dobrodošli u moj dom. Dobar dan u kuću. Dobar dan. Zdravo, da li je to jedna lepa žena? Pa sad lepa, ne znam, lepa je ime, a sad koliko sam lepa, ne znam. Lepa, ja sam došla, evo, onako baš nije fino, mnogi će da kažu, mlada osoba sedi, a sad jedna starija dama lepa stoji. Takva nam je pozicija trenutno jer pravimo koju? Pito sa krompirom. Sad prilikom dolaska ovde u vaš dom, ja sam malo pozajmila vaš bicikl. Ima najlepšu korpu u kraju ovde. Jel vozite inače tako bilo? Malo manje nego ranije, kako sam ranije, sad, pošto me malo kičma muči, ali vozim uglavnom do prodavnice, ovamo malo kad treba negde da odem i tako. A jel mogu da vas zamolim da u korpu stavite neko dete? Hvala Bogu, imate ih mnogo. Ja, pa znaš šta, to će biti oduševljenje. Devojčice smo tako navadili kad su bile male, pa smo ih vozili u korpi. Pa kad treba da ih povadimo iz korpe, to je dreka. To je urne bez posla. Tako da oni je oduševljeni. To će biti za njih događaj, kako da ne. Kakva lepa imena, Jelisaveta i Pelagija. Da. Kako im tepati? Ne. Pa zovemo ih skraćeno Pegi i Lela. A ja kažem kad su dobili ta imena, ja kažem jao, kako se to Pelagija, malo dugačko, je li Jelisaveta dugačko. Rekao, ja ću vas da zovem Pegi i Lela. A ovi dvojica su Nikolaj i Aleksej, ali su Alek i Niki. Ja, tako da smo skratili kad ja kažem, kad se baba naljuti pa kad viknem Alek, dolazi. Ako vikćem Aleksa, on će da mi pobegne. Tako je bilo malo ovako šale. Da... A Bogdan? A Bogdana zovemo Boki. A Boki nas je šarmirao, znači, nemam reći. Kad je Olga bila u drugom stanju, ja je mazim stomak pa kažem, ja, pošto smo znali da je dečak, ja kažem, jao, ljubite baka, ti ćeš morati da se izboriš za svoje mesto. Pošto je ovi četvoro, on je peti, znači, znaš kako. I to je tako, sad u stvari to tako i jeste. Pa dobro, ali kuća nije tesna kad čeljad nisu besni. Ne, nikad nije tesno, nama je super. Lepa, meni ovaj smederevac me u glavu me direktno gađa. U glavu te gađa, šta da ti radim, dete, ali mene gađa u leđa. Ali meni prija u leđe zato što je greje mi moje koske. Hoćemo li da damo neki brzinski recept sad svim domaćicama i domaćinima koji nas gledaju? Kad smo već tu za stolom, to se sprema pita od krompira. Pa dobro, ovo je pita uglavnom koju, mislim, treba, ja bar tako mislim, treba da znaju sve domaćice, ali ove mlade možda i ne znaju. Ali eto, za ove mlade može ovako da damo, da kažem, pola kilograma kora, znači se uzme ovi gotovi i uzme se
Pa ja ne merim nikad, ja to ovako otprilike krompir isečem jednog kilograma možda. Isečem na rendu? Da, na rendu. Ali je mnogo bitno, ranije znam i ja sama kad sam pravila dok nisam ovo saznala za ovaj trik, što kažem ja u Kolilarcu, uvek ima neki trik. Krompir perem. Dobro. Operem krompir iz tri vode i ocedim. I onda luk propržim na šporetu i onda dodam taj krompir. I onda se dodaju začini, šta ko voli. Ali sve to tako umereno da ne bude... A gde mi je deda? Jel deda voli da zabiberi deda, u tu čorbu? Ili... Deda voli da zabiberi, da zapapri, da uši otpadaju. Deda voli, kao da je Mađar, voli začinjeno mnogo, a što ne bi smeo da jede. Uh-huh. Jer ipak smo mi godinama kad mora da vodimo računa šta ćemo i pojesti, popiti, ne vredi. Lepa, ja ću sad za kraj da preuzmem ovu poslednju turu. Može. Da se malo Snajka odmori. Vidim da Snajka Ukrajinka mnogo radi i da je ovde jedan timski rad zastupljen. Znaš šta, da ti kažem, Snajka mi je mnogo, mnogo je dobra. Jako sam, što kaže, ovaj moj sin je malo kasnije se oženio, jel, teo je da bude dugo momak. I pa dobro. To je, uvijek sa dve oštrice. Da, to da, da, hoće on sve da obiđe, sve da vidi, sve da vidi, znaš. I onda tako malo, a tako je išao, pošto je išao u crkvu, on već vam možda i rekao, on da, voli jeste. Puno to. A ćemo ovako malo ivice, nećemo? Ne, ne, samo ne, motamo. Nema potrebe, ne, samo motam. Evo ovako. Dobro, ajde, to. Da malo doprinesem i ja. Da. Ipak je pita za gost. Da, ja sam je lepo prihvatila, računam dete iz... što kaže iz belog sveta, došla je u novu sredinu. Mislim, to je za svaku pohvalu. Toliko, na toliko daljinu doći. Oni su se tamo upoznali i šta ja znam tamo, ali doći u jednu tuđu zemlju sa nekim držište, sve nepoznato. Jedino njega poznavala, a druge nikog. Znači, trebalo je da je prihvatimo mi, da je damo i ljubav i podršku i sve da bi se ono što prijatnije osjećalo ovdje. Tako da je ona lepo se uklopila, lepo sarađujemo i to je to. Gajimo našu malu dečicu. Ovaj Bokina samo malo šarmira, tako svaki dan po nešto. I tako, kaže Olga, svaki dan je sve stariji, pa ja kažem, pa jeste, da, raste i onda uvek nešto novo i to ti je interesantno, znaš. A i ovi ostali isto. Pa da, tako je sa decom. Pa da. Dobar dan, ja sam Olga, to moja deca. Та девојчице ручкою сами, ја храним ових малих двојицу и Богдана храним кад он кад оће да једе. Нема, за них има време кад они ручају, а Богдан сам одређује кад његов ручак. И тако. Olga, стекла сам утисак da sav teret nekako nosiš ti. A izgledaš mi tako mlado i krhko. Koliko imaš godina? Hvala. Imam 35 godina. Nije mogla bi sama ništa bez pomoći. Naravno, muža, babe, deda. Tako da... I... Ne znam što da kažem. Jel spavaš? Spavam, ali... Za sad još Bogdan bude se uvijek preko noći i znači prvo budili se oni, poslije rodili se ovi i nije bilo vremena kad ja spavala. 4,5 godine ja već ne spavam preko noći. A je li imaš vremena za sebe nekad? Imam kad muž dozvoli, onda imam. Kad on preuzme na sebe decu, onda imam vremena. Mogu da volim
Čekajte, kako po srpski to? Volim da vozim bicikl, da vozim rolleri, onda mogu malo po selu tu, provozim se i tako. Ma uglavnom, sve moje vrijeme to sa decom i drugačije ne može za sad, oni mali još svi i tako. Здравствуйте. Здравствуйте. Как тебя зовут? Меня зовут Кристиан. Как твоя фамилия? Моя фамилия Килич. Кристиане, как идет русский? Очень хорошо. Evo, ja kad sam, pre nego što sam upoznao moju suprugu, znači bukvalno znao sam 3 ili 4 reči iz ruskog jezika. I to je bilo ono što smo učili u školi, ono, sabaka, žućka, karandaš, kurica i tako. Ali eto, sve to po Božijem promislu, došao sam i do Rusije, prvo kao poklonik, znači išao sam neka poklonička putovanja, a posle sam išao i poslovno, tako da kažem, kao predstavnik manastira Fenek, učestvovao na pravoslavnim sajmovima u Rusiji i preko zajedničke prijateljice upoznao moju današnju suprugu Olku. Tako da, ruski mi je prosto pošao kao i svoj neki maternji jezik, drugi, tako da kažem. Brzo sam ga naučio. I tako sad supruga priča uglavnom samo na ruskom, ja na srpskom i tako. Здравствуйте. Здравствуйте. Как тебя зовут? Меня зовут Ольга. Как твоя фамилия? Сейчас Килич. Ольга. Да. Откуда ты овде код нас у Сербии? Залюбилась и дошла ту. Ведь има 5 година, како я ту. А све почело се с того, что я радила у Белоруссии у манастыря у Минску. И, значи, дошел Кристиан так, что упознали се преко заедничкой приятелицы, которая родила со мной заедно. И она нас упознала, и перво мы дописывали се. После, когда Кристиан был в Москве, по неким послам. Мы дошли, купил мне карту, и я дошла к него в Москву. И так упознали се первый пут. А как ты Кристиан писал, когда не знаешь русский? Некако писал. Тяжко было да разумим, когда писал. Лакше было да причамо. Мы и причали телефоном наравно. Каков је био Кристиан, когда ты га видела первый пут? Јел носио неку ношњу, нешто? Како изгледа? Čekajte da setim, ne, nije nosio nošnju, kad bio na sajmu, da, kad ja došla kod njega na sajmu, on bio u nošnji, ali na aerodromu kad sreo mene, nekako, kad videla njega na slici, ne mogu da kažem što on meni baš svideo se, da ja razmišljala što mi budemo zajedno, ne. Ali kad videla njega prvi put na aerodromu, он мені учинився, као я нега знаю віч 100 година. Некако тако біло, као... І нікад я... Како да кажем, Боже? Біла любов на первий погляд? Ні, любов, але... Кажу, мені он учинився, као я нега давно знаю, као он мені некі роджені, неко, тако. Чак ми і загирлилися, але код вас то нормально, кад ви упознаєтеся, или кад... Kad sretnete se, onda zagrljete se. A kod nas to nekako tako nije tako kod nas. Ali mi sa njim zagrljili se i meni to bilo normalno, kao ne znam. Izgleda da je Božja ruka ispisala tim karandašom neku priču nesvakidašnju i eto dobili ste divno 5 dece. Kod vas je uvek neka akcija ovde u dvorištu. Ali da se vratimo malo pre toga, imam jednu insajdersku informaciju od vaše mame da eto, malo ste čekali da se oženite, niste odmah, kako da kažem, ušli, uplovili u taj porodični život. Pa jeste, ne znam sa što je mama sve pričala, koliko sve da pričam, šalim se. Pa jesam, malo sam nešto kao zakasnio, jer potrebno je za decu, je potrebno puno ljubavi, ali i puno energije. Ljubavi uvek imamo, naravno. A energije, onako, dopunjujemo se, tu supruga dosta pomaže.
I ja sam tako kasnije ono dosta se odlučio za taj korak. Mislim, odlučio se. Iskreno molio sam se Bogu. Sigurno jednu godinu, dve sam čitao molitvu, posebno molitvu koja je za brak. I imao sam veliku želju da se oženim i da imam decu. I eto, Gospod je to uslišio, tu moju molitvu. Zato kažem, to je, nikad mi nisu trebalo neko čudo veliko da mi se desi da bi ja verovao i u postojanje Boga i u Božju promisu, nego eto, na tako jednom primjeru lepom, da kažem, i korisnom i spasonosnom, sam se uverio u sve to. A kako glasi molitva za brak? Molitva za brak glasi ovako, kaže: Gospode, ti koji si blagoslovio brak između muškarca i žene, blagoslovi i mene da se sretnu i poznam sa ženom koja će ne voleti samo moje telo, nego će me ljubiti svom dušom. To sam sad malo skratio. Pošto kad sam se oženio, to je prošlo već 5 godina, prestao sam tu molitvu da čitam, to je da se molim tom molitvom. Tako da u suštini ima molitva za brak, za ženitbu i za udaju, ja se nisam lepo izrazio. Tako da ti, Gospode, koji si doveo do savršenstva i sjedinio muža i ženu, i tako dalje. Znači, tako počinje otprilike. Dakle, vi ste prodavali te proizvode manastira Fenek i na taj način ste susreli vašu srodnu dušu. Jeste, ja sam kao predstavnik manastira u narodnoj nošnji predstavljao i Srbiju i naš prelep manastir i našu eparhiju Sremsku, po blagoslovu naravno našeg vladike i igumana manastira Fenek, arhimandrita Makarija. I pošto u Rusiji i u Moskvi pogotovo postoje ti pravoslavni sajmovi koji se održavaju više puta godišnje. I ne samo u Moskvi, i u Peterburgu, i u Sočiju, i drugim gradovima većim, pa i u Belorusiji. Zapravo, mi smo prvi put išli na sajmu Minsk, gde je Olgina Cimerka došla kod nas na štand, kupila medaljom manastir Fenek i pokazala njoj u sobi. Ej, bila sam na sajmu, bili neki Srbi, zanimljiv, jedan svira gitaru, to je jedan naš brat Aleksandar, svirao gitaru. Kaže, jako su kao veseli, zanimljivi kao ljudi, kao baš su super. I vidi šta sam kupila, kao eto nešto su mi poklonili. To je bilo prvi njeni kontakt sa Srbijom i da je čula, mislim, manastir Fenek, da je uopšte čula za to. Znači, toga je prošlo dve godine skoro, gde ja kroz priču zajedničke te prijateljice, kažem, no, volio bi da upoznam neku rusku devojku, eto to što ste pitali, ono pitanje, zašto sam čekao toliko dugo? Ja se uvijek šalim, kažem, morao sam da odem čak do Rusije, da pređem 3000 km da bi upoznao srodnu dušu, to jest da bi moju suprugu današnju upoznao. I preko te prijateljice smo se mi upoznali. Ja sam izrazio želju da bi voleo da upoznam devojku neku, da nemam ništa protiv. Ona me pitala tako. I prošlo je godinu dana. Ona je meni postala kontakt, kaže, ako si zainteresovan, evo ova devojka, kaže, volio bi da se upozna s tobom, da li si ti zainteresan za upoznavanje? I tako smo mi bukvalno preko ne znam sa šta je bilo, Viber ili Facebook, šta beše, smo stupili u kontakt, dopisivali se. Ja je pozvao lepo da dođe u goste u Moskvu, pošto sam radio tamo na sajmu. Ona je došla, vidjeli se. Isto smo imali, prvo sam je po starom srpskom, ovo je za nežanje sad pričam, po običaju, kad želite da upoznate devojku i da vidite kakva je, mislim, da se ono udubite malo u njeno ono što se kaže stanje, ne duhovno nego ovo kažem svetsko, odvedite u restoran. Ali u srpski restoran, kao što sam ja odveo nju, znači naš srpski restoran, gde sam je odmah zatrpao ono, znači meso mešano, rakija, sve bum, da vidim kako će da se snađe. I ja sam tu odmah video po njenom ponašanju kako je sela, kako jede, kako se ponaša. Ja sam tu već ono rekao, gotovo, ova je moja. Ne ide kući. Rešio sam. Ručali lepo u srpskom nekom restoranu. Bilo baš lepo. Rekao mi je Kristijan da te je vodio na probu, da vidi da ćeš moći sve da pojedeš. Valjda tako je bilo. Jel si tad prvi put probala rakiju? Da, prvi put. I kako ti se učinila rakija? U tim restoranu ona meni nije svidela se, ali tu kad došla probala, meni to baš svidela se. A inače ni volim jake ove... Votka, rakija, da, alkohol, to ne pijem inače, pička, ali pička. Meni svidela se rakija, da. Da li si ikad mislila da ćeš da odeš iz svog rodnog mesta toliko daleko od svoje kuće? Nikad ne mislila i ne htela i ne voljela da idem sa rodne zemlje. Htela da živimo tamo, da nađem nekog Belorusa, Rusa, ne znam, i da živim tamo.
ali tako desilo se, evo, zamužam za Srbom i u Srbiji živim, da. Ja sam znao da ću da je ženim, ona nije znala to da ću ja nju da ženim, naravno. Tako da, krenulo je to upoznavanje i nismo dugo čekali, ja sam uzeo blagoslov od mog duhovnika, to mi je jako bilo bitno. Pošto kažem, sve je išlo, eto, ona je radila u Manastir Svetelji Savjeti u Minsku, tada ja sam radio za Manastir Fenek i sve to tako, kažem, Gospod uredio, to je sve tako bilo priča jedna divna i brza, ali je, nije, ono kaže, ona posljedica što je brzo, to je kuso, ja se ne bih složio sa tim. Evo, pokazat ću vam trenutno na čemu radimo. Ovo je donacija humanitarne organizacije Srbi za Srbe. I ovim putem evo da im se zahvalim jako javno. Počeli smo to da radimo u 1. januara, znači ove 2022. godine. I sada smo došli do ovog dela kad treba da počnemo da zidamo. Znači urađeno je sve po pravilima, po projektu kako i treba da bude i dalje polako nastavljamo. Pomagali su nam malo i moji prijatelji kumovi, uglavnom smo ja i supruga dosta toga odradili sami, znači veliki deo posla. A pre toga ja sam malo vežbao, evo ovaj objekat ovde sam pravio, kao neki pomoćni da bude, ne znajući da ćemo umeđu vremenu dobiti ovu donaciju, pošto nam je bila potrebna neka letnja kuhinja gde možemo da spremamo ručak, da kuvamo i tako. To je naš deo dvorišta, da kažem, je do ovog dela ovde. I kao što vidite, sad je malo ovako i gužva. Inače, ima dosta za decu, dosta prostora da, gde oni mogu da se igraju i da provode svoje slobodno vreme. Bogdanu je sad vreme već da ide da spava. U ovo vreme, prvi puta, posle još jednom. Mada on voli da ide da pomaže meni, uzima alat, kao i ova dvojica, takođe stariji, koji imaju 2,5 godine. Isto uzimaju alat, isto rade sve sa mnom, znači kopaju malo tako, igraju se i razvijaju tu svoju neku motoriku i tu Gospod nam je podario, eto i Bogdana kao peto dete. I zato jeste Bogdan, Bogom dan, jer to je bilo pred moj odlazak u bolnicu, da kažem. Posle toga sam saznao da je ovo u blagoslovnom stanju, kad sam izašao. Tako da nas je to eto obradovalo. Sva deca su dobila ime da kažem, posvetiteljima. A Pelagija je dobila ime, pošto mi smo, kad smo pričali o tome u braku, koliko ćemo dece, šta, kako, kao što svi pričaju, jel? I šta ako bude devojčica prvo ili dečak, kako ćemo davati imena. Mi smo se složili da bude Jelisaveta ime, po Svetoj Jelisaveti manastir u Minsku nosi njeno ime, znači velika mučenica, prepodobna mučenica. Pelagija je dobila ime po Svetoj Pelagiji Divijevskoj, Jurodivoj Hrista radi. Jer smo bili u Divijevu na bračnom putovanju, to isto mora kažem, bili smo i preko Belorusije, pa onda smo išli u Moskvu, pa onda smo išli u Murom kod Svetog Petra i Fevronije, koji su zaštitnici porodice i braka, i pa onda smo išli u Divijevu kod Svetog Serafima Sarovskog. Tako da je Olga, eto, kaže, ako bude devojčica, ja bih volila da bude i Pelagija. Nismo, mislim, nešto smo ta dva imena, Jelisaveta i Pelagija. I tako kad smo saznali da su blizanci, to je bilo po povratku iz tih svetinja. To isto je važno da kažem. Gde smo mi imali tamo želju, izrazili, nismo znali da će biti bliznakinje. To je baš bilo ono veliko iznenađenje za nas. Pa posle toga su došli Nikola i Aleksej. Po caru Nikolaju i caroviću Alekseju. Posle ću vam pokazati krst koji sam ja uzeo tamo, koji je napravljen na Krimu. Inače, Rusi nas mnogo vole, to moram da kažem. Sav taj narod, ja svi njih zovem Ruse, i Ukrajinice i Belorusije. Za mene su svi Rusi, to je za nas, mislim. To je krst sa Krima. On ima dole ručku koja se nosi. I on ide kao na te, kad su neki skupovi vjerski, gde se ide u taj neki krstni hod, što je to poznato dosta kod Rusa. Ova ikona, to je znači sveti velikomučenik, ubijeni car Nikolaj. To sam dobio na poklon od kozaka za učešće u krsnom hodu. Krsni hod, vidiš. Nemam određeno vreme kada ustajem. Ja ako sam kući, ako nisam negde da radim,
neke privatne poslove, ako nisam ovde na ovom našem objektu. Ja ovde recimo već u 6:30-7 izađem iz kuće. Bukvalno pobegnem, jer ako me dečaci vide da sam kući, onda nema šanse da odem bilo gde. Znači onda moram da budem tu, da pomognem Olgi u spremanju doručka, u hranjenju dece i tako. Pošto je ona zadužena za taj deo, uglavnom mislim oko dece i taj prepodnevni i poslepodnevni i večernji termin hranjenja. Znači, bukvalno je zauzeta sa decom po ceo dan. Moja mama takođe tu dosta pomaže. Njena mama isto bila kod nas u gostima, ona je dosta pomogla. A ja takođe, eto, kao što sad vidite, moramo da ga uspavamo ili ujutru, znači isto dođu kod mene da se maze i onda počinje već dan, ide po svom. Kažem, kad sam ovde na objektu, kada radim, onda tu smo svi u dvorištu, da kažem, oni se igraju, ja radim, oni malo smetaju, malo pomažu i to tako ide, prolazi vreme polako. Sav posao je ovde na tebi uglavnom. Koliko imaš... Nije na mene. Na mene zato što ja majka i deca sva oko mene. Pomažu mene svi. A šta bih hteli da pitate? Da. Htjela sam da pitam. Da. Kad ustaješ i kad ideš u krevet? A kao i svi mi, uglavnom. Uglavnom, svi mi tako ustajemo. Ustajemo u 7, kad deca, prva deca probude se, onda ustajemo i mi. Uglavnom, svi zajedno. Nema odvojeno. Samo što ja preko noći više budim se, da, zbog malog Bogdana. A inače, idemo da spavamo zajedno oko, ne znam, 11-12, kako stignemo sve da uradimo. Mnogo smo igračaka dobili. Nešto im kupujemo kad imaju neku želju, kao što su neke utići ili traktori, lutkice, nešto, baš to oni izraze želju. Uglavnom neke jeftine igračke, a to se sve, znate, sami lako brzo lomi, ne traje uopšte to dugo, a dosta smo stvari dobili igračaka i garderobe i svega. Zbog čega ste pokrili ovaj pesak? Pa da ne bi raznosili po celom dvorištu, jer neće ostati ništa za zidanje. Jer oni uzimaju lopatice, kantice i onda oni imaju neke svoje projekte koji završavaju tu da po dvorištu, tako da često i alat nalazim negde tamo, razbacam po nekim delovima dvorišta. Imaš neku želju? Ja imam želju da naspavam se. I ne znam, voljela bi da idem u Belorusiju, ja nije bila tamo već... Солнышко, подожди, зайка, мы разговариваем, подержи это. Солнышко, подожди немножко. Хорошо, мы закончим разговор, и потом я тебе помогу. Воль, очи, да идем в Белоруссию, не била веч... Чекайте, до сета, колико я не била. Била, когда девочица ма било 6 месяцев. И веч, ну, одавде, или оданде, как не била. Ел ти недостаю? Да. Mama dolazi tu kod mene, drugarica jedna dolazila i to je to. A ostalih nije videla već koliko godina. A šta ti najviše nedostaje? Ne znam, ne mogu da objasnim sad šta tačno. Sve, zemlja, rodna zemlja. Nikad ne mislila što tako budu željela, ali evo, želim da budem tamo, samo da dođem da vidim zemlju rođenu. I rodne neke ljudi i tako. Sad je ovo tvoja druga rođena zemlja. Da. Kako si se ovde navikla na nas Srbe? Smo ti bili teški? To grljenje palo teško? Nije, mi je bilo baš lako tu sa ljudima, zato što svi ljudi dobri, otvoreni i nekako prihvataju lako. I onda bilo nije teško. Ja mislila da bude teže, ali bilo baš super bilo. Danas prisustvujemo stvaranju umetnosti uživo. Zbog čega to kažem? Veoma je teško, živimo brzim tempom, da postoji ovakav timski rad u jednoj porodici. Pritom, priznajem da Snajka koja ovde živi, stvara i rađa je jedna od najautentičnijih u Srbiji. Ona je došla iz Ukrajine, kako je rekla, baka iz belog sveta i trebalo je da prihvati nas Srbe i naš način življenja. Zbog čega sam rekla da prisustvujemo umetnosti? Evo su ovde Vilerovi gobleni, koliko se sećam, svaka čerka to dobije u miraz kad se uda, ili je makar tako nekad bilo, a definitivno su naše majke ovde ostavili ne samo ruke, nego i oči. A iza mene prisustvujete pravoj umetnosti stvaranja. Pa tu imamo i crvene boje, i plave, i žute. Ovo je ručni rad jednog tima
koje čine dva puta bliznaci, bliznakinje, bliznaci i jedan Bogdan. Zaista prelepo, ne bih tu ništa dodavala. Iz ove sobe, ako se preselimo u sobu preko puta, vidjet ćete da je ta soba puna vlage. I ova porodica tu sobu ne može da koristi, jer kada deca rastu, veoma je bitno u kakvom okruženju oni odrastaju, da kasnije ne bi imali neke posledice. Mnogo mi je drago što danas prisustvujem ovoj porodici, mnogo mi je drago što se gradi nova kuća, a mi smo tu da im malo damo onaj vetar u leđa i da svima vama damo inspiraciju da uvek može bolje. Ja sam danas, ne znam ni kako, ni zašto, ni zbog čega, pomislila da je Olga Ukrajinka. Baš me zanima, evo, vaše mišljenje, toliko ste godina i u braku. Da li je sve to isti narod? Da li je greška velika reći da i napraviti... Pa ovako, ako gledamo ono kroz istoriju, sve to bila Rusija, carska Rusija, da kažem, i mnogo u većim granicama nego što je to danas. Pa onda, ajde da ne idemo ovo politički kroz ovo sovjetsko to njihovo vreme, raspad SSR-a i sve ostalo, oni su se razdelili. Kao što su kod nas, evo, najpribližnije, Rusi i Belorusi kao mi Crnogorci, otprilike. A Ukrajinci im dođu kao Makedonci, otprilike. Što znači da je to jedan narod. Pravoslavna vera, naravno ima tamo i katolika u Ukrajini i u Belorusiji. Poljska im je blizu. Ali po meni narod je jedan, samo je razlika u mentalitetu, a to je već prostor na kom vi živite. Recimo, Belorusija je ono ravna, kod njih su na naše Vojvođane najviše podsjećaju na Vojvodinu i na taj kraj. Mislim, takav je i narod, oni su mirni, tihi, blagi. Rusi su malo onako više za akciju i tako. Mislim da je to po meni, ja bih rekao, jedan narod, jedna vera. I nažalost, evo i ova situacija, sve ovo što se dešava, nikom nije drago, ali... Šta da radimo? Opet je to nešto po Božijem promislu. Obično sve sagovornike pitam da li imaju neke želje, a ovoga puta ću malo da zamenim vaše uloge. Pa da mi kažete, da li Olga ima neku želju? Ima. Olga ima želju da se naspava. To je njena najveća želja. To je kad sam je pitao šta je tvoja, šta hoćeš da ti kupi muž za rođenu, pošto ja nemam ideju šta bi mogao da... Za decu mi je lako, a za ženu već mi je malo problem šta da kupim. Da li ovo, da li ono, pošto ne znam, ono, mislim, sem cveća, naravno, koje obavezno uzimam pri svakoj prilici, jer ona mnogo voli cveće. Sljedeća želja, ona je rekla, ja želim samo da se naspavam. Koliko godina nije spavala? Pa 4,5 godine. Mislim, spava, nije da ne spava, ali ne spava noću, baš ono, budi se, ustaje, hrani decu. Jer ja često ono radim, ustajem i stoja rano, pa ja, ona mene sad poštedi, ne budi me, ono, nekad me probudi, ako je baš nešto onako... Nervozna ili smo se nešto malo posvađali. Jel vas nežno probudi? Da, za nogu meni, za nos. Za nos me hvata da me uplaši tako, zavrne i onda... Desi se da bude, ali ne, šalim se. To je ljubav, ja nju zagrlim uvek, ja kažem. I kad se svađamo, ja kažem, vidiš, ti mene gledaš, a ja tebe volim. I to je to. Jel ima Kristijan neku želju? Kristijan ima želju da imamo kombi. Da možemo da putujemo, zato što naš auto mali, mi ne možemo ni da stavimo tamo ni kolica kad idemo svi zajedno. I čak ne možemo ni da babu vozimo, zato što ako decu svakog staviš u sedište kako treba, onda ne može ni babu da uzmemo sa sobom. I kad idemo u Fenek, mi pravimo prekršaj, Bogdan kod njegov na rukama, ali šta da radimo, ne možemo drugačije da idemo. Ne možda! Tako da. A kaži mi... Ne znam još šta. Olga, jel znaš šta je sreća? Ranije mislila drugačije, ali sad mogu da kažem, sreća to da imaš porodicu. I imaš veliku porodicu u stvari. Ali nikad ne mislila što budu imala to tako kako jeste. Ali to stvarno sreće. I si nekad zamišljala da ćeš imati blizance i to dva puta? Ne, ja bojala se da imam blizance, čak bojala se nikad, zato što imala u vrtiću, kad išla u vrtić, imala blizanac sa nama išli. I nešto meni tako to bilo čudno i ja nešto svaki put kad pomišljala o deci, bojala se da imam. Ali dobila i prvi i drugi put dobila blizance. Tako desilo se da. Jel strašno?
Nije strašno, malo naporno, da, lakše sa jednim, ali uz pomoć, opet, uz pomoć muža, baka, dolazila i moja mama na pomoć, onda može. Sve može, sve možno. A i uz pomoć Boga, naravno, naravno. Idemo i u crkvu i molimo se i pričešćujemo se i to isto velika pomoć za nas. I Bog ne ostavlja, stvarno ne ostavlja. Ja, kad bi meni ranije rekli što tako bude, kako, ja bi ne znala kako to može da bude uopšte. To teško, to teško. Jedan za jednim deca rađa se, mala sva, ali može, nekako može. To je Aleksej. On je budući kozak ruski. Mislim, jeste Srbin, Srbo-Rus, ali voli kozake i voli kozačke pesme i voli mačeve i ne voli ovo vatreno oružje, ali voli ovaj... A ovo je... Tata njima napravio drvene mačeve i oni malo... Ko je ovo? Kako to se zove, Kristijan? Šta oni rade? Pelagija. Dok ja prepoznam ko je Pelagija. One su slične. Pa blizanci su, moraju da budu slične. Pa ja se malo sad šalim, pa ne znam, nekako, kod njih u stvari i teško se prepoznaju, nemaju nekih oznaka, sem Jelisavet ima na nozi jedan beleg mali mladež, onako kao i po tome, a ovako višlja su, malo, malo je više, i malo krupnije, malo krupnije, krupnije da kažem tako. Ali inače mi vidimo odmah, pogledamo i vidimo ko je ko. Aleksej, on ima ovdje mladež mali na čelu, inače ja sam ih šišao, imali su pre dužu kosu do pre mjesec dana, onda sam ih ja šišao, jer je praktičnije naravno, pa no, i lepši djevički, su ovako, zade malo i stariji i tako. Knjizulje mi. Ima situacija kad ja kažem ženu, ajde uspamo decu i idemo na ručak ili odemo na piće ili malo promenimo ovu svakodnevnicu. Prija, kad imamo tako da pobegnemo, pobegnemo malo, mislim moramo, kad ima ko da ih čuva, zna. Ne da mi ne volimo našu decu, nego čisto to je malo radi nas. Malo da odmorimo se. Malo da se izduvamo te ventile. Imamo da... Nema, samo što kad bi... deto zaspe, onda uvijek će to uglavnom da. Uveče kad zaspe. Poslije 10 kad svi već spavaju. Voli da pjeva, da. Volim i ja, ali ja samo kad raspoložim se onako baš ili kad niko ne čuje. Hoćete mačeve. Ili baš imam neko raspoloženje, onda mogu da zapevam, ali to rijetko. Idi donesi baba da nekako malo zato što ne znam baš lepo da pevam, onda meni to malo. Kako skazati, stisnjaju se pa, ima tremu, stidi se. Ali volim i htjela bi da pevam. Ja ne znam da pevam, Kriste, ali se i ne stidim. Znaš, malo šalim znaš. Se malo. Moram da ispričam anegdotu jednu kad sam, što se tiče učešća na sajmovima u Rusiji. Sad ja sam bio u toj narodnoj nošnji našoj i sad isto ovako dolazila je televizija, ruska pravoslavna televizija. Mislim da se zove Sajuz. TV Sajuz, oni su pravili ankete, snimali tako učesnike, između ostalog Bratsku Srbiju. I sad su meni rekli treba da pozdraviš Velika, ruski narod sa Svetloj Paskoj, znači to je bilo za Vaskrs. Da ih pozdravim i da nešto otpevam. Ja kažem kako da pevam, nisam nikad pevao, imam tremu, mislim kako da... Pa nešto kao eto, neku pesmu. I ja sam onda bio tu jedan sveštenik naš iz Srbije i ja kod njega, ja kažem oče pomagaj, pa rekao ja imam tremu, ne znam da pevam. Kaže on, znaš i zakrsti me. I ja počeo da pevam Hristos Voskres. To je bila onako pesma, Hristos Voskres, to je kako počinje, podsjeti mi Olga. Ne sjećam se. Hristos Voskrese, radost donese, angeli pojte, pesmu ustrojite. Tako ide. Hristos Voskrese, radost donese. Eto. I ja tako da mi vidjelo par miliona Rusa, eto, osveto sam obraz našoj Srbiji. I baš je bilo onako veselo. Jer mi smo po prirodi veseli ljudi, evo sad će Olga da mi ispriča što je. To je njeno zapažanje bilo kad je došla u Srbiju prvi put. Jer pre toga stvarno nije imala susrete sa Srbima, jel tako? Nisi se ni nešto interesovao u Srbiju. Evo mi ispriča šta si ti. Primijetila što vi... Što vama? Ne, hoću drugo da kažem prvo. Što vi baš dobri ljudi, otvoreni, radosni i prvo što meni, prvo što primijetila, sijaju oči. Ne mogu da objasnim, ne znam, ali kao
kao mali vatrice imaju u očima, ali sjaj. Dobre, sjaj, da, ali je dobri, dobri, sjaj, onako. Zbog toga valjda što vi onako nasmejene, radosne, nekako to svim pune ljudima, energije, ne znam. Ne samo oni koji, sa, kako si rekao, koji ide u crkvu, nego da, oni svima, koji svima. Su veri, nego i ja sam mišljala se to vezuje za, samo za duhovnost, međutim, ona je to videla i posle, prošlo je vremena i rekla je onda sad i meni sjeje još. Ali ja toga ne sećam, sa on kaže, što ja rekla, tako rekla. Rekla je kad je prošlo neko vreme i ono kad je bila već tu i kaže, znaš šta sam primetila, šta se kaže, sad i meni sjeju još. A opet, evo ga mač je dono kozak, hoćemo da otpevamo sad pesmu jednu i da pokažemo kako se mačemo. Hoćemo? O, mjeć prinjos. A što bratu nje prinjos mjeć? A gde je bratu mač? Nema veze, neć. Oni malo, malo ruski, malo srpski. Kako ide pesma? Na gori stajal kazak. Om Bogu molil se ja. Ajde, pokaži kako ti umiješ. Za slobodu, za narod. Nisko poklonil se ja. Oj se, ti minja ne boj se. Ja tebja ne tronu, ti ne bespokoj se. Oj se, ti меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. На горе стоял казак, он о Богу молился, за свободу, за народ, а резко поклонился. Ой се, ты меня не бойся, я тебя не трону, а ты не беспокойся. Ja mislim da Gospod daje decu tamo gde ljudi mogu da to iznesu i da, da On zna šta je nama potrebno za naše spasenje da tako, i da nam to i daje. Ne samo tako što je. Se tiče dece, nego što se tiče svega u životu. I put, i rad, i okolinu gde živimo, i ljude s kojima smo, i sve, znači porodicu, roditelje naše, bliske rođake. Eto, nama dosta ljudi je došlo da pomogne, recimo zet je uradio ovde kanalizaciju i vodu, ne znam. Kum Dejan isto dolazio, drug jedan Bojan iz Obrenovca isto. Mislim, kog sam ja upoznao na radeći opet neke druge poslove. Nismo mi odrasli zajedno, ali kažem, Gospod pošalje u tom trenutku te ljude koji su potrebni da vi nešto završite. Vaše samo da se molite Bogu. I što ne znam da vam je ovoga rekla, da je sve uz Božiju pomoć lako. I da ne treba čovjek da se brine. Ja se ne brinem šta će oni da jedu. Stvarno vam kažem najiskrenije. Znači idem, radim, pozovu me ljudi, ne jurimo za parama, ne patimo od nekog modernog, da kažem tako, života, trudimo se normalno da živimo, koliko možemo. Sve što je nama na spasenje, Gospod će nam to dati. Ne treba čovek da traži, pa ja kažem i taj kombi za koji se ja kažem molim. Mislim, glupo je to reći, to je materijalna stvar. A ja ipak kažem, Gospode, samo da imamo mi da se prevezemo tamo gde treba da odemo i ništa drugo. Znači, ne, razumete o čemu pričam, znači to je opet onako moje iskreno iz duše. A to Gospod i voli tako. Ja sam se to uverio milion puta do sad. A i kuća što mi gradimo Gdje sada to? Isto, ko bi znao što mi sami... Da, ja nisam, ja radim te poslove neke, ali nisam pomislio da ja mogu da odradim te i teme. A ne, uopšte što mi budemo gradili. Mi smo pravili armaturu zajedno, tu su. Ne dire to. Zato što armaturu... te pare što Kristijan zarađuje, no, za sad nije bilo dovoljno da mi počnemo nešto da gradimo. A kad nama pomogli Srbe za Srbe, onda... Evo, ako bi razmišljao što mi sada, evo čudo. Sad budemo da gradili. I to je čudo isto, da vam kažem. Tako da, eto, sve to po Božijem promislu i mi smo opet Gospodu prvo blagodarimo i svim ljudima koji pomažu tu organizaciju i njima u organizaciji. Sad ćemo da se poznamo sa našim ravnim Sremom. Ovo je isto jako lep kraj, jedan od lepših krajeva, da kažem, u Sremu. Ako je Fruška Gora, isto Srem i sve mi smo u ovom donjem Sremu, da kažem. Tu nam je reka Sava, to ćemo sad već pokažemo. Priroda je prelepa, tu nam je Bojčinska šuma, Crni Lug, Jasenska, tri šume okolo, čist vazduh, Sava, riba. I šta da kažem, samo još što, teo sam samo da kažem još i ovo što se tiče braka i dece. Gde postoji pre svega poštovanje između dvoje ljudi, pre svega poštovanje jedno,
sve ostalo je ovaj lako i jednostavno. Onda ima i ljubavi mnogo više. Jer Olga je to verovatno i rekla, nije bila ljubav na prvi pogled. Ja čak kad sam video nju, onako, bila mi je simpatična. Ali, a po slici šta? Čekaj, na slici, ne, na slici mi je bila onako lepa, sve super, joj kuo, lepo, devojka, super, tamo. A ti rekao što odmah po slici da hteo da... Ja sam hteo pravoslavno, to je bilo bitno, da je pravoslavno, da je u veri. To je meni bilo važno, pre svega. I naravno da mi se fizički dopala, da se ne lažemo, mislim, ne možete znati. Ali ovaj, kad sam je vidio narodu, mada je bila malo umorna i sve, i onda mi onako... Ja rekao sad, ajde ništa, popićemo piće i to, idemo kući. Međutim, posle restorana i posle te naše, kad sam vidio kako ona jede, kako je jaka, zdrava, hrabra, onda sam se rešio, šalim se. Ali ovaj, što se tiče poštovanja, poštovanja, ljubav i ne trebaju ljudi da se brinu kako će i šta će. Gde ima za jedno, za dvoje, ima i za troje, za petero, to je sad već stvar. Opet, Božijeg promisle koliko će ko imati dece i koliko vi u stvari želite, koliko deca želite. Vi koliko želite, Gospod vam da, ako se vi molite i ako to iskreno priželjkujete u srcu, znači, i morate, ja i ona se razumemo i kad ne pričamo. Ljubav, šta da vam kažem? Česno da pocelovati mi još ću. Raz ljubav. Ljubav, pa dobro, ja, mi smo skromni. Poruka budemo mi kao primer. Kao primer da jedno dete je malo, da dvoje je isto malo. Da umnože dvoje bar puta tri ili puta dva i da će ostalo sve Gospod da uredi i da im pomogne. Da se ne plaše ni šta će jesti ni šta će piti. I Gospod da, sve uredi. Gospod sve uredi, sve da i volite se. Volite se, volite ljude oko sebe, volite svoju državu, svoju Srbiju lepu i sve ljude, što da vam kažem, i Ruse, i Beloruse, i Ukrajince. Toliko od nas. S Bogom. Hvala. Često su nam želje nerealne. Kada je Kristijan to shvatio, spoznao je onu pravu iskonsku ljubav. Rekao je samo jedno, Bože, nemoj da mi daš ženu kakvu ja želim, nego mi daj ženu kakvu ti misliš da treba da mi pošalješ. Kad ih ovako posmatram u toku jednog dana, mislim da im baš ništa u životu nije potrebno. Ali ja ću vas zamoliti sledeće. Kako njegova žena Olga nije bila u Belorusiji godinama, sigurno joj nedostaje i porodica i prijatelj. Neću vas pitati sada da im pomognemo da im kupimo karte ili da ih pošaljemo na more. Ja ću vas pitati i zamoliti da mi njima nekako nabavimo jedan kombi. Kako molitva za kombi ne postoji, možemo i mi sami da je smislimo i da učinimo jedno dobro delo. A njihova sedmočlana porodica, još i ako babu budu vodili, njihova osmočlana porodica, sigurna sam da može da se spakuje u jedan kombi. I onda nam ostaje da im samo poželimo srećan put. Pa kao nekad kad je Kristijan osvajao Olgu i prelazio 2000 km uz molitve i sada da uz kombi odu nazad u Belorusiju i naravno da nam iz dana u dan šalju dobre vibracije i da znamo da sreća može da postoji i da je više nego uhvatljiva. Doviđenja.